Dobro jutro! Hej, hej, probudi se, počeo je čas. Molim te, još samo 5 minuta. Čuješ li ovu muziku? Koju muziku? Pa, sanjala sam i čula sam muziku i kroz muziku glasove u snu. Kakva muzika? Kakvi glasovi? Ja ništa nisam čula. To su bili glasovi naših drugara i drugarica. Govorili su liniji. Sima je rekao da postoji tanka i krivudava linija. Ana je rekla da postoji isprekidana, a Miki je spominjao neke tačke i oblike. Tačke i oblike? Kako? Ma zašto? Misliš li ti da se počevši crtanje od tačke može doći do nekog oblika? Da, naravno. Ako je linija zbir tačaka u nizu, može postojati kao stvarna linija, a možemo je i zamisliti. Ma ja se i dalje ne slažem sa tobom. Kako stvarna i zamišljena linija mogu graditi neki oblik? To si ti samo izmislila i zamislila. Mnogo maštaš, stvarno. Naravno da može. Tada ona kruži oko vaze sa cvećem i stvara njen oblik svojom putanjom. Kakva sada vaza sa cvećem? Potpuno si me zbunila. Ti umišljaš. Ja tebe ništa ne razumem. A i ne slažem se sa tobom. Ti nikada ništa ne razumeš. Pa kako da razumem kada govoriš o vazi sa cvećem? Ja znam da moja majka, tvoja, koristi vazu kako bi ukrasila sobu. A u ostalom, šta to ima da se razume? Linija je linija. Prosta stvar. Mišo, slušaj me. Shvatila sam i zaključila. Crtež se može sastojati od pravih, krivih i kružnih linija, od tačaka i mrlja. Aha, linija koja se uvija, talasa, menja smer, bolje pokazuje kretanje nego prava linija. Napokon, shvatio si. Da, pa Čitave godine koristimo liniju. I to na svim časovima. Na časovima srpskog jezika naučili smo kako se pišu slova. Iz matematike pišemo brojeve. A tek na likovnom. I to uz muziku. Ta na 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 na, ta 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 ta. Što ja volim da crtam. Što mi volimo da crtamo. Liniju koristimo i kada crtamo prirodu i sve što nas okružuje. Dobro. Da vidimo sada šta će naši drugari nacrtati uz muziku. Srećna